Najslađa stvar koju je neko uradio za tebe? Za novu godinu otac mi je kupio harmoniku. Usto sad sviram. Ja to nisam imao pojma, ja uzao da sviram nešto i ja vidim nešto mi drugačije. Znaš, on kaže, ti ne vidiš da sam ti kupio novu harmoniku? Kaže, ja kad sam vidio, znaš koja je to sreća bila. Imao sam te početne harmonike dve i ta treća mi, ovo mi je baš profesionalna šampionka. Morava podcast.